Evo još jednog vloga, Minhen. Evo nas, stigli smo, sleteli smo na aerodrom Minhen Flughafen, došli smo na Xiaomi događaj, promociju, stvari globalnu objavu Xiaomi 12T i 12T Pro modela. Ovog puta s manjem broju novinara, nema nas toliko kao obično, tako da evo malo pre sam sreo Mislava Iliju iz Hrvatske, Nexi je sa mnom, Lale, ATV i Maca, snimatelj, Đole iz Xiaomija i čekamo još drugara iz Byteboxa i idemo u hotel. Danas je zadnji dan Oktoberfesta i imao sam strašnu želju da odem. U stvari to je bio plan, međutim evo sad sve to malo kasni i evo nas, sleteli smo i čekamo na pretljet, pa boga mi već jedno više od 20 minuta i već komentarišem, nije više ni u Nemačkoj kao što je bilo. Da je to kod nas takva situacija, verovatno bi urlali tamo i svi bi nam bili krivi. Međutim, evo, ne znam šta se događa. Još malo, pa ću pola sata. A onda ću malo ispričati priču o Minhenu i zašto je to bio grad u koji sam tako želeo da odem nekada davno. Tih 80-ih godina kad se bavio elektronikom, Minhen je bio, da kažemo, meka za sve ljubitelje tehnike, jer se ovdje moglo nabaviti sve ono što nije moglo kod nas. Tada se donosili Commodori, Oslavio, jel da? I ljudi su kupovali Commodore, a mene kompjuteri tad nisu zanimali, bilo mi je maksimalno smorno. I ja se bavio elektronikom i u Minhenu je bio Konrad Elektronik, naravno, i Birkli, još jedna malo ozbiljnija firma. Ja sam te kataloge znao na pamet i poručivao sam nekim kanalima, ne znam, ja ne sjećam se kako je to tačno bilo, ali uvijek mi je bila želja dođu u Minhen. I naravno, tad je to bilo neostvarivo, nije to bilo kao danas. Tako lako, a ja sam bio mlad i eto, ostvarila mi se želja 1992. godine. A objasnit ću kako. Evo, stigli smo, stavili smo stvari i evo idemo Oktoberfest. Probat ćemo, danas je posljednji dan, valjda će biti neko mesto iza nas. Da popijemo bar po jedno pivo i posle idemo svi na večeru. Evo su ispred mene. Peca i ostatak ekipe. Nemamo baš puno vremena, ali eto, dotrčali smo da vidimo Oktoberfest, posljednji dan u Minhenu. A da doživimo i to iskustvo, nemamo možda jedno sat, dva i nazad na večeru. Ovo je u stvari jedan vašar, ali na nemački način. Ima sve i ove vožnje, i neke panorame, i neke vrteške, i gađenje puškom. Znači, sve kao i kod nas, samo što je ovdje pivo vrhunsko. Evo, mrtvi smo gladni, pošto 8 sati jutro nismo jeli ništa. I evo, bar neku kobasicu pojedemo, pa ćemo da probamo da nađemo neko mesto. Inače, ovdje se rezerviše po 7-8 meseci unapred. Ja sad nadam, pošto je danas zadnji dan Oktoberfesta, da bi mogli da ubodemo barem jedan sto u nekoj pivnici. Kako je, Peco? Dobro. Gledam se malo. Pivo. Augustiner ćemo da probamo, ako možemo da uđemo unutra, a ako ne, onda ćemo neko drugo. Cijela,
Pivo i to samo napolju, unutra nema teorija, se nađe mesto, sve to rezervisamo, sve ovde puno, ja mislim ima skojljale ljudi, ali ajde pa u Laneru, Minhenu, provamo i to na Oktoberfestu, nije svaki dan. I evo, uspeli smo da nađemo mesto, ovo je brat Đole iz Xiaomija, iz lokalne kancelarije. Ovde je Lale, naš stari drugar, 20 godina se družimo po ovakvim eventima. I Maca, čovek koji mnogo voli pivo, snimatelj i TV-a. I naravno, moj Nele. Uspeli smo nekako da dođemo do pojedne krigle i da srknemo ovo i da se vratimo u restoran na večeru, red je, tamo je organizovana neka večera za sve novinare, pa da se pridružimo ljudima. Eto, uspeli smo da vidimo. Znali smo šta hoćemo. Uspeo sam da doživim Oktoberfest jednom u životu, a Bože zdravlja, možda neki drugi put, da to bude onako malo detaljnije, ovako bilo na Blitz, imamo možda sat i po vremena i nazad. A sutra samo mi, naravno, 12. i 12. pro. Evo nas u večeri, što mi organizamo za novinare iz cele Evrope, u stvari za CEE Nordic, Švedska, Danska, Poljska, sve novinare. Sve samo nisu ovde, dobro. I evo, promenili smo pivo. Hofbrauhaus je bolje pivo od Pavlanera, to je definitivno. I evo, neke svinjetino smo dobili, neki švapski specialitet. Priključile se nam se drugari iz Whiteboxa, evo i ovdje stigli su. Konkretna hrana. I je tamo, i za džuleta. I Kruzilo se i ko izdržio se neko pivo i posle toga na spavanje, sutra nas čeka naporan dan i upoznavanje sa novim Xiaomi telefonima. I radujem se opet što će to biti u BV Veltu. Jedna impozantna građevina i svi najbolji BMW-ovi automobili, uključujući i Rolls-Royce, svi znali me tu, bio sam par puta. I eto, uvek je lepo u Minhenu i nadam se će biti sutra, nema razloga da tako ne bude. Eto i malo zabave za laku noć. Was nothing country road keep you up till we play.
Hlad ujutru u Minhenu, 4 stepena svega. Ustao sam jako rano, ne znam nija zašto nisam mogu da spavam i uglavnom ovdje smo u nekom delu grada koji se zove Mozah. I događaj je, kao što rekao, u BMW Weltu, to je na nekih 3-4 km i idemo do grada Nexia, malo da snimamo neke pokrivalice, B-rolls, eto tako kako se kaže pravilno. I posle moramo brzo da se vratimo ovde, se presvučamo za događaj, čeka na šatelu 11 sati, nemamo baš puno vremena na raspolaganju, tako da će morati sve da bude brzinski. I evo nas, krenuli smo u grad, mnogo je hladno, ja ne znam šta je ovo. U stvari mi smo nepripremljeni, znam šta je, tako da lagano obučeni, ali to je to, idemo na Uban, do Marienplatza, malo da nek se vidi Berlina, ovog Minhena, pardon, kad je prvi put, sviraj. Berlina smo dosta gledali. Jeste, Boga. I evo malo da vidi Minhena koliko može, imamo event, je otprilike do 5. Posle toga imamo opcijenu večeru, ali nećemo na tu večeru, idemo, sami ćemo nešto da organizujemo u gradu i malo da vidimo šta sve ima. Volim ja taj centar Minhena, ima tu neki interesantnih radnji koji uvek rado posećuju. Smo spremni, nele? Idemo, najče do sad. Čovek nema mozak, ima mozak. Mozak, dobro, bravo. Evo nas, ovo početi stanik, svi imamo do Marienplatza. 3,5 eura po karti, po večeri su nemci. Nema više za džabe. E sad je vreme da ispričam priču kad smo prvi podašli. To je bilo u aprilu 1991. Znate da ja navijem za Partizan, ali prvi put sam došao kad je igrala, kad su igrali Zvezde Bayern. Na takmiču što je Zvezda dobila 2-1. Dali golove Savićić i Pančev. Eto, bio sam na toj utakmici, s tim sam okolnostim, Udrugar iz Vojske, Đulović, Mihajlov iz Petrovca. Danović utakmice, dođu u Beograd i kaže da će da imam više kartu, i on skoči da ideš preko ajde dole. I tako sam se ja našao na priču u utakmici. Jer futbol mi je bio svo zadovoljstvo, ko smo tada imali, gledao sam izvedu Partizan sve evropske utakmice. Volimo šali da kažem, zvezdenim izvijačima, gdje imam više evropskih od mnogo zvezdenih od njih samih. Gledao sam i fanu Valderizija kada je bila Verona. Gledao sam Šustar i Maradona kada je bila Barcelona. I Benfica kada je bio Šalana. I ko je još bio Anderle, kao terenom i Enzo Šifom. I svaku utakmicu smo gledali. I eto, ja sam našao ovdje u Minhenu u toj utakmici. I kada smo ušli autobus, od 50 ljudi u autobusu, 48 je bilo komentara, evo grobarima, do Brisela za njihovo finale. Tako da, tad sam još verao u to da treba se navija za domaći tim uvijek. Ali dobro, eto, demantovali su mi, dobro, sve to okej, ja to kapiram, mi treba da bude rivalstvo, i treba da bude izdezanje i šala, naravno, kad ne priđe određene granice, onda to nije dobro, ali generalno svako svoj klub i naravno da... Ali tad sam verovno stvarno, u to je bilo mi drago što je to dobro. Moram priznati, mi ništa nije jasno, evo, u avionu ne treba maska, jučer smo išli do Oktoberfesta u S-Bahnom, nikoga nisam vidio s maskom. Sad smo ušli u Bahn, svi imaju masku, samo nek si ja nemam. Tako da, oni ta pravila menjaju svaki čas i baš mi nije jasno kako to funkcioniše, uglavnom, evo moramo kupimo za povratak. I to je to, evo izlazimo, stigli smo, ovo je
Marienplatz stanica. Ovo je verovatno najznamenitiji deo Minhena, naravno uz Allianz Arenu. Nikad nisam bio na ovako praznom Marienplatzu, ali dobro, koliko je sati? 9. To je centar Minhena, ova najpoznatija katedrala ovde. Imamo i ovamo u pozadini. Ovamo iza je Hofbrauhaus, kad se izađe ovde iz ove zgrade, najpoznatija pivnica ovde, tu je Augustiner. To su onako, da kažemo, mesta gde se dolazi na pivo i na te kolenice. Mada generalno, ja ne volim nemačku hranu, evo i sine sam bili na nekoj večeri, nije po mom ukusu generalno, sad će da ispadne da me se nigde ništa ne sviđa, ne sviđa mi se u Americi, ne sviđa mi se u Nemačkoj, ne, nije to ta hrana koju ja volim generalno, ali kad budemo sam imali vlog iz Italije i Španije, onda će da mi se dopadne, to je potpuno drugačija priča. I eto, nek se oduševio od malom katedralom, bit će to lepe pokrivalice. Mi to volimo da radimo tako, da malo predstavimo i grad i to gde smo došli i gde se održava event, obožavamo, da. I eto, ja mislim da su ta naša vrsta izveštaja potpuno karakteristična samo za nas, ne vjerujem da ti koji sve to tako radi. Barem od ovih IT novinara koje mi poznajemo, ja nikad nisam gledao da se neko bavi i gradom i svime, tako da... A verujem da je zanimljivo, jer pogotovo ljudima na našim podnebljima koji ne putuju toliko, verujem da im je lepo da vidim. Ovako rano jutro samo je radi snabdevanje, vidite, brojni kamioni koji dovoze robu, posle toga naravno ne mogu da priđu ovde, i za mene ulica koja vodi do Kaufplatz. I ta ulica u principu preko dana puna ljudi, u pitanju je shopping zona. A ovde, sad iza mojih leđa, tu iza se ide do kao neke pijace i super može da se klopa raznorazne ove kobasice, mogu se jedu kolenice, onako s nogu i bezbroj nekih malih kafića za vrlo pristojan novac. I onako dobra atmosfera tu, ima puno ljudi tokom dana, bezbroj nekih tih kao restorančića koji nisu restorani, tu su više kiosci sa mestima za sedenje, tu isto je otvoren Italy, kao Eat Ali. To je neki koncept italijanski, verovali ili ne, jedno najbolje pizza u životu sam pojao baš tu. I taj koncept postoji u dosta gradova, video sam ga i u Chicagu recimo, to je jedna kao velika, ogromna samoposluga, gde se prodaju isključivo italijanske stvari, znači milion vrsta italijanskog paradajza u konzervi, svi mogući začini paste, sve originalno iz Italije, vina, milion vrsta, i tu je restorančić sa fenomenalnom pastom i sa fenomenalnim pizzama, tako ako vas nekad put nanese ovde, volite italijansku hranu, obavezno na Čitali, stvarno se jako lepo jede. Evo ovde iza mene vidite Hacker Shore reklamu, jedno od omiljenih mojih piva ovde. Juče smo na Oktoberfestu pili prvo Paulaner, mi moram priznati da je posle kad smo prešli Hofbrauhaus baš mnogo dobro. Pošto već imali priliku da gledate iPhone recenziju, znate da sam postao korisnik iPhone-a i evo, tu je Apple Store, veliki ovde u Minhenu. Dolaze sam, a ovde iza mojih leđa je Schuster Sport. Eto je moja miljena radnja možda u Evropi. I radi se o outdoor prodavnici, znači za outdoor garderobu, za aktivnosti u prirodi. Jedan fantastičan izbor nekih brendova koji naravno kod nas nema i ja tu uvek volim da idem i volim često nešto da kupim. I zaista je maksimalno kvalitetno, nije jeftino, ali stvarno su to brendovi koja obožavam, Arcteryx, Ortovox, Kios, tako da nađem nekad, stvarno ume da se zabode na nekom diskauntu, jako dobrom, ali eto, to je onako moja omiljena prodavnica, slobodno mogu da kažem, i u Evropi takav izbor, to nema nigde, čak ni na najboljim skijalištima u Alpima, ne može da se pronađe, ovde što imamo Schuster Sportu, na 4 sprata gore, ima dole za skijanje i uvek dole i zaista fenomenalno i super je koncept radnje, toliko to moderno, sve uređeno, eto, baš lepo. Evo sjajno, ušao u Apple Store nešto da uzmem i dobro, sad imam iPhone, trebalo bi neka futrolica. Uglavnom, sretan čovjeka našeg i fan Benchmarka
i prati, ajde da ne imenujem, ali pa zaista sjajno. I ovaj posao je, mi je omogućio toliko lepih nekih doživljaja na ulici, sretanja sa ljudima, lepih razgovora i na to sam baš onako mnogo ponosan i to je postalo svakodnevno. Ali eto, i kad ode čovjek u svet, naiđeš na nekog našeg, naravno svuda nas ima, ispriča smo se lepo i eto, nekako milina. Ispričah malo pre kako sam prvi put došao u Minhen, a drugi put sam bio 2006. na svetskom prvenstvu, tadašnja kompanija Pakom, neki sećaju, neki ne, i organizovala onako za partnere i ja sam eto bio jedini predstavnik medije koji je krenuo sa njima na svetsko prvenstvo ovde. Prvu utakmicu smo izgubili od Holandije, mislim da nam je Ruben dao go, 1-0, i mi smo došli na drugu, u Gelsenkirchen, bili smo u Düsseldorfu spavali i dolazimo na utakmicu s Argentinom. 6-0 smo izgubili. I bili smo prva reprezentacija koja je završila posle druge utakmice svoje učešće ili imala šansu za plasman. Da smo bili tu par dana u Düsseldorfu i došli u Minhen još par dana. I igrali smo sa Obalom Slonovače. Dva put smo vodili, Sale Ilić i Žigi dali golove, ali smo imali Dudića koji čovjek napravio. Ja to nikad u životu nisam video da isti igrač dva put igra rukom za jednu utakmicu u kaznenom prostoru i dva penala napravio i Drogo nam je dao golove, izgubili smo i to 3-2, a inače nismo loše igrali. I naravno Allianz Arena, jedan fantastičan stadion. Bio sam na dosta stadiona, to mi je onako jedan od upečatljivih, zaista. I ta Allianz Arena je zaista jedan magičan stadion. Eto, bio sam tada i bio sam letos. Bio sam, bili smo na nekom mini odmoru. Vodio sam Paju koji je lud za futbolom i bili smo na Allianz Areni, super je. I muzej Bajerna i sam stadion, tako da baš je onako sve doterano kako treba bude, kao treba da izgleda modern stadion, a ne kao kod nas. Naravno, San Siro na prvo mesto. Nije to ni Nou Camp, ni Bernabeu, ni, ali San Siro je taj. I elem, to je bio drugi boravak u Minhenu, bilo je zaista sjajno. A po čemu ću pamtiti taj dan? Bili smo malo pre utakmice do Olimpijskog parka, tu nam inače hotel, tu će inače biti danas prezentacija BMW Welt, gde. I bile neke aktivnosti kao za navijače. I sećam se, ima gol i kao lopta, imaš tri popušaja. I kao, ne znam, za 5 eura, tipa da osvojiš 500. I ja prvi šut, kupili se ljudi. U 90 ostane lopta zaglavljena u mreži. Gledaju, misle ljudi, ovo neki profesionalac, onda se me trema savladala, druga da pokušaj nisu bila dobra. I da, pokojni Luis je pevao, bio je kao neki Serbian fan stage i bila je Bina i pokojni Ljubiša Stojanović Luis. Zaista je bila dobra žurka, onako pred utakmicom, onda smo svi se potrpali u metro, otišli na Allianz Arenu i to je to. Kako pričati o Minhenu, ono je pomenuti Bayern. Može sportom, ali previše u ovom vlogu, ali Bayern je jedno čudo od kluba, zaista. I ne mogu kažem da sam fan, ali poštujem sve to što igraju i kako igraju i kako traju. I Bayern je klub koga ne vole u Nemačkoj generalno, ali gde god odete naćete Bayernovu radnju. I u sred Berlina, koji je baš daleko odavde, najveća radnja Bayernova. Jedan fenomenalan klub koji je, recimo, ne volim ga zato što 10 godina su šampioni ovde, neprestano. Uvijek bi navio, evo, žuto-crno i za mene, recimo Dortmund. Ali, sećam se jako dobro još od onih izveštaja u sportskom pregledu i već to su Rummenigge i Uli Hoeneß davali neke silne golove i bili su zaista, uvijek je to neka dominacija, ali volim da ih gledam u Evropi zaista zašto igraju fudbal onako totalni i meni se to jako dopada i Bayern je ovde jedno čudo zaista, bez ikakve dileme.
nalazimo u ovoj, da kažem, shopping zoni, pešačkoj zoni. Što je vrlo interesantno kod Nemačke, da recimo, ovo je, mislim, posljednja zemlja da nije odumreo koncept robnih kuća. To svuda u svetu je propalo, mislim, pojedineći brendovi su preuzeli sve to, ali generalno ovde u Nemačkoj postoji galerija Kaufhof i Karstadt, imaju robne kuće u svim gradovima. I to dan danas funkcioniše, to je ono što smo nekada mi kupovali robne kuće u Beograd. Svuda je propao koncept, samo u Nemačkoj i dalje, ali čini mi se onako da to stariji ljudi su navikli da pazare u takvim radnjama. I to se to održava i danas, u ovo vreme kada retailu je zaista sve teže, to još uvek radi. Naravno i u vreme online trgovine, vrlo interesantno, uvek vidjeti Media Markt i Saturn, uglavnom su puni, uglavnom i krcati robom. I ljudi očigledno i dalje vole da kupuju na jednom mestu, da vide onako uređe uživo, mada je da kažemo online trgovina svuda preuzima primat. Evo i izigravan stativ Nexiju, pošto smo došli samo sa gimbalom, a hoće nešto da zoomira, pa sam mu poslužio da nasloni objektiv na moje rame, da i malo to stabilizovali. Sad je već oktobar i nije kao leti, inače ovde leti vrvi od ljudi, mada dobro, rano je sada ujutru, verujem da je preko dana. Bude puno ljudi koji svrate na klopu, na pivo i baš je štete što ljudi iz Minhena vole ovde da budu. Jel to pereš objektiv? Znači, čovjek ne može da se smiri. Ajmo, Nenade, kasnimo nazad u hotel. Stani još jedan kadar, stani još dva kadra. Kogod je radio s njime, znamo o čemu pričam. Znači, neumoran. Svuda vidi neki zanimljiv kadar, neki zanimljiv detalj. Uvijek se oduševite u ovim našim izveštima kako on to lepo snimio. I stvarno je retko danas videti ljude koji vole svoj posao i uživaju. E, on je baš takav. I pogotovo je fenomenal, on je mlad dečko i dalje, mislim, 27 godina. Koliko on to voli da napravi, da bude detaljno i kao da iza svakog videa želi da stane. Naravno, kao i u svakom drugom gradu, Nemačka puno ljudi s naših prostora. Vrata do hotela. I čak prodavnica hrvatskih specialiteta. I mislim da ovde generalno ima, recimo, ljudi sa prostora Hrvatske i Bosne više nego ljudi iz Srbije, ali generalno čuje se vrlo često poznati jezik na ulici. Evo idemo na događaj, drugari su iza, vidimo nove telefone. Tek samo i prvi put vidim. Prvi put. Prvi put. Iza mojih leđa je BMW muzej i BMW-ova zgrada, a mi idemo na događaj ovde u BMW Welt i tu su izloženi, da kažemo, najbolji automobili kompanije BMW i najskuplji. Tako da vidimo šta nas čeka. I ovo je BMW-ov svet za ljubitelje automobila ove kompanije. Ne svakidašnje mesto jedno gde su izloženi svi najbolji automobili ove kompanije. I gde, recimo tamo, skroz u pozadini su M automobili. Meni je ovo treći put da sam ovde. Bio sam i pre dva meseca, sticam okolnosti. I cene su frapantne. Tu su i, naravno, i Mini.
tu su i Alpina modeli, ali tu su i Rolls Royce-evi. Ima svega za svačiju džep. E sad imamo jedno dva sata na raspolaganju slobodno, dok ne počne, da, imamo više, dva i po sata, dva počinje događaj, tako da imamo vremena malo tu da se srčkamo po BMW svetu, da vidimo šta ima i eto tako, malo osveženje neko, event i posle toga grad. Ko voli automobile, ovo zaista pravo jedno mesto za uživanje, za gledanje, može svaki auto da se uđe, ne baš svaki ne može, ja mislim u Rolls Royce-a, ali ovo je fenomenalno, ne znam šta bi rekao dalje. Verovatno bi neko ko je stručnjak za automobile mnogo bolje mogu da prenese emociju s ovog mesta i da objasni svaki do ovih automobila, ja mogu da gledam i da, da kažem, moje mi sviđa, nisam u tom smislu toliki fan da pratim sve, ali zaista je lepo biti. Jedan ozbiljan auto, M4 Competition sa ovom novom instrumentablom iz komada, znači dva ekrana, ali iz komada. Pa ne znam da li mi se dopada, nisam siguran. Atraktivno jeste, ali nekako to automobilu treba ovaj kokpit ovde da bude ukopan unutra i interesantno jeste kao nova tehnologija i sve to, ali nisam siguran baš da je to to. Ali takvi su trendovi i tako ljudi vole danas. Da, vidjet ćemo sad će, kako će se odrediti budućnost vozila. Evo ga i električni X koji menja boju. Videli smo to. Ja ne znam kada je to bilo. Mislim da je, ako se ne varam, na ovogodišnjem CES-u u Las Vegasu to BMW predstavio. Izgleda vrlo atraktivno. Iz daljine ovako menja boju. Ali iz blizine mi baš to i nešto i ne dopada. Ali dobro, to je više kao neki showcase iz budućnosti i nešto što bi eto moglo da bude interesantno, mada ne znam kako bi to regulativa dozvola da se auto menja na taj način i odvlači pažnju u saobraćaju. Učemo nešto ovde u BMW-u pre nego što počne prezentacija. Imamo još dosta slobodnog vremena i eto, valjda je ideja da se upoznamo ovde i da ostavimo neki dinar u BMW-u. Ne znam šta je. I evo tu je autobahn, naravno. Nemačka ispresnica na autoputima na sve strane. Ko nije vozio, ne znam šta je propustio. Prešao sam 1000 km ovim putevima i zaista je uživanje, nema ograničenja osim na pojedinim deonicama. Čak i navigacija, kada recimo trebate sa jednog kraja Nemačke na drugi da pređete, ne pokazuje tačno. Čak i kad vozite iznad limita, recimo neka je to 130 navigacija, nikad ne možete da uštedite vreme. Jer morate mnogo brzo da vozite da bi skratili vreme put. I jednostavno, to je doživljaj, ume da bude i mučno kada naiđete na štau se zove, štau je gužva, i to ume da bude vrlo zamorno, ne mali broj puta sam znao da stojim u koloni od 7, 10, 15 km. Evo, pošto imam vremena, dok ne počne prezentacija, pošto je BMW Welt ovde neposredno uz Olympia Park, ovaj olimpijski kompleks izgrađen 72. za potrebe olimpijade u Minhenu i, nažalost, sve manje aktivnosti ovde, neki moderniji objekti, novi, su zamenili sve ovo. I, eto, ovde sam bio na bazenu kada je bilo svetsko prvenstvo, tu negde, kao što sam rekao, Luis peo, bilo je zabavno, bilo je, baš je bilo lepo nekako, sećam se neka dobra vremena. Sve ovaj deo je stvarno prelepo zamišljen i evo tu su jezerca, tu su mostići, tu su kao neke rečice, stvarno je urađeno mnogo lepo, a ovaj stadion ostao malo onako kao spomenik nekim prošlim vremenima i stvarno je pomalo tužno kad vidite kako se ljudi odriču nekih objekata koji nisu tako stari. Pogledamo, stadion Zvezde i Partizana su i po 20 godina starije od ovih
objekata, pa i dan danas služe. Nemci su to sve poslali u penziju i sagradili nešto novo, modernije i isplativije. Kad čovjek gleda sve ovo, stvarno se zapita zašto ovaj stadion poslat u penziju. I dalje izgleda velelepno, zaista, osim što možda više gledalaca kisne nego što je to danas standard. Evo na ovom stadionu sam bio i tamo sam sedeo negde. Da ne pokazujem prstom, pokazuje se prstom. I na onaj go tamo je valjda Pančev dao go, a Savićević je trčao ovamo. Eto, malo radosti od mene i za navijača Zvezde, pošto sam eto bio svedok te velike utakmice za taj fudbalski klub. Nadam se da ćete pozdraviti moje javljanje baš ovim povodom s ovog mesta. I zaista ovaj stadion na kome ste igrali fantastično. Da, ne znam, ja pratim još od vremena Sepa Majera, Breitnera, Foxa. Posle došli neki drugi, došli Rumen Inge, došli Uli Hennes. A onda su došli ovi mlađi koji su igrali protiv Zvezde. Cigje, Branko, Čuveni, Auman, igrao Augenthaler. Ne mogu više, Effenberg. I imali su dobru ekipu, zaista. Ali tako je to se potrefilo, lopta je okrugla. Ali opet, kažem, ponavljam, stvarno je ovo izgleda mnogo, mnogo lepo i kada pogledam na kakve mi stadione odlazimo dan danas u Beogradu, uhvati me tuga, a neko je ovo penzionisano. Inače, jedan podatak, kada su napravili Allianz Arenu, to nije Bayernov stadion bio, već je Allianz Arena zamišljena da stadion dele Bayern i München 1860. Međutim, tad je još München varirao između Bundeslige i druge lige, međutim, oni su otišli u kanal, i malo po malo, i Bayern mi je pre 10 godina otkupio ceo udeo Minhena u tom stadionu i sada je Allianz Arena isključio Bayernov stadion, a tada nekada se u zavisnosti ko igra utakmicu farbala svetlima u plavu ili crvenu boju. I lepo je kad ima novca da se sve ovakve stvari grade, inoviraju, da se uvijek pravi nešto novo. Ali ja, evo, i kad pogledam ovo sve u Olimpija arenu i ceo ovaj kompleks koji je ogroman, i hala olimpijska, i bazen olimpijski, i tereni namenjeni za rekreaciju, ovo je zaista spektakularno. Izgleda jedan ogroman kompleks, ja sad ne mogu procenuti, ali par kvadratnih kilometara. Lepa priroda, puno drveća, jezerca, fenomenalno. I München je zaista jedan onako sportski grad u svakom smislu. Jeste da sam možda fudbal više ne igra ovde, ali pre dva meseca, možda čak i manje, je upravo na ovom stadionu bilo održano evropsko prvenstvo u atletu za seniore. Osvojili smo tu neke lepe medalje i svaka čast našim mladim sportistima. Da ne bude da se sve u Minhenu svodi na fudbal, uopšte na sport, na BMW i na pivo, zaista ga treba posetiti. Ima fenomenalnih lokacija, fenomenalnih zankova, sve u nekoj mnogo lepoj prirodi, mnogo lepo sređeno, vrlo uredno. Ima sjajni muzeja, muzej Drugog svjetskog rata je fantastičan i neka ostane na tom muzeju. U stvari ovaj treći ne bi ni postojao. U svakom slučaju München grad koji treba posetiti. Meni je nekako i omiljen zato što je čist. I recimo sve što suprotnost od Berlina, koji, ajde kažem, onako, neka druga priča, ali mnogo urednije, mnogo je sve na svom mestu i ja to volim. Valjda zbog toga što kod nas nije tako, već i naša zemlja je mogla bude još pet puta lepša kad bi malo više vodili računa o njoj. I eto, vidio sam ja da solidan broj gradova u Nemačkoj, i Hamburg i Hanover, i Dortmund, i Düsseldorf, i Köln, i Stuttgart, i München, naravno, nisam sve vjerojatno ni nabrao. I hajde kažemo da su mi München i Hamburg onako, volim i Düsseldorf, ali mislim da su mi Hamburg i München onako na prvom mestu. I izgledaju mnogo lepo, mnogo kulturno, mnogo čisto i eto. Vredi, u svakom slučaju u Münchenu imate šta da radite, ima šta da vidite, ima blizu i skijalište Garmisch-Partenkirchen, tako da za sve ko šta voli ima po nešto.
evo, završena je prezentacija, spremamo se da napustimo BMW Welt. Bilo je lepo, bilo je baš onako, fino su to napravili. Kompanija Xiaomi predstavili tu neke lepe uređaje. Naravno, veste se to pogledali u momentu objave ovog vloga koji će trebati malo za montažu. Šta sam još teo da kažem ovde o BMW Weltu, kada se već nalazim ovde, svaki auto, maltene svaki auto, govorimo o ovim normalnim prodajnim modelima, možete da vozite i morate samo prijaviti nekoliko dana ranije na sajtu da dobijete svoj termin. Plaća se, ali se ne plaća mnogo. Mislim sad, kome je šta mnogo, ja ne mogu da procenim, ali mislim da već za nekih 50 eura za 2 sata možete da vozite sjajne automobile. Naravno, cena raste koliko je i skuplji model koji se rentira, možete da odaberete da ga vozite 2 sata, 3 sata, 5 sati, već kako to ide. Ja sam prethodni put imao želju jaku, ali sam zakasnio, setio sam se dan ranije, treba nekoliko dana ranije rezervisati svoj termin, ali fenomenalna prilika da probajte neke automobile koje gledate na ulicama ili gledate u reklamama ili gledate na televiziji. To je zaista jedan mnogo lep doživljaj voziti takve automobile, a eto i to je, ovdje je to normalno, ljudi to obilato koriste, nije kao kod nas, tako da ukoliko vas put nanese u Minhen, potrošite neki dinar, ovdje je onako sve skupo, tako da nije to ne znam kakav trošek, ali obezbedite sebi jedan fantastičan ugođaj. Inače, danas je u Minhenu Liga šampiona, igra Bayern protiv Viktorije Gimareš i razmišljao sam da li da idem, da li da ne idem i da je u 9 otišao bih, ali pošto u 7 ne odgovaram nikako tajming, tako da ćemo preskočiti ovog puta, a i rezultat je izvestan, mada voleo bih da gledam bar na delu. Evo, povratak u sobu posle eventa, brzi upload da Bogdan to može da krene da montira, tuširanje i malo da odemo do grada, eto tako, gotovo je sa obavezama, završili smo sve. Poranili smo jutro, stvarno smo bili vredni i evo, završili sve i možemo sad malo i duže. I nakon 21.000 koraka danas, evo, polako se ljudi povlače sa ulica, to je tako u Nemačkoj, ovo će do sat vremena bude sve potpuno prazno. Idemo u pivnicu, tamo je Đole i Šamija i drugari iz White Boxa, idemo malo da im se pridružimo na večeri. Augustiner za večeras, tako da bit će fino, verovatno. Jedno, dva satića i onda lagano na spavanje. Ponašajte se prirodno. Kao da nema kamere. Pojem da. Ovo je živo. Evo, nek si kuka da ova kolenica mrda, ali ja sam mu obezbedio sve žobrok. Tako da, probat ćemo. Ipak nije živo, ipak je jestivo. Dobro je. Nije jestivo, nego odlično. Odlično. Bolje od... Je li odlično? Stop! Nikad jače! I evo, ovim završavam naš vlog iz Minhena nakon 48 sati boravka. Razmišljao sam da li treba raditi, pošto vidim da vam se dopada taj format, kad već putujemo pa da podelimo malo sa našim pratiocima kako izgledaju neki veliki svetski gradovi. I da sam prvi put, sasvim sigurno da ne bi snimao ovo, ali pošto mi je ovo jedno 10. put u ovom gradu, mislim da imam dovoljnu količinu predznanja da mogu da prenesem neke utiske. Žao mi je što mi nismo imali vremena da kamera zabeleži i te neke druge stvari koje vredi videti u Minhenu, ali eto, onoliko koliko smo bili u prilici, toliko smo radili i nadam se da će vam se dopasti. Eto kako to izgleda kada se ode na neki event, kada nema previše vremena, a između ostalog došli smo ovde zbog posla. U stvari, ne između ostalo, nego prvenstveno smo došli zbog posla.
I onda eto u nekim trenucima slobodnim da probam da prenesem kako to izgleda provesti vreme tokom ovakvih događaja. Veliki pozdrav iz Minhena.